Tako, bravo Miloja! Odlična! Pa mislim da možemo biti jako zadovoljni, pogotovo što su nas klimatski uslovi poslužili jako dobro. Imamo par povreda, u pitanju je Bosančić koji se povrijedio prošle sedmice i danas nažalost je Reljić također povrijedio koljeno, ne znamo trenutno kakva je situacija, koja je vrsta povrede. Pa tu smo svi da pomognemo borcu, da poboljšamo sve strukture, da kažem, rada i da idemo u istom pravcu. Bitno je, trenutno smo na trećoj poziciji koja nas vodi u Evropu, imamo i kup BiH i kup Republike Srpske. Mislim da je bitno da zadržimo tu poziciju koja nas vodi u Evropi, a normalno da pokušamo i da istrajemo do kraja što se tiče kupa BiH i da i osvojimo i kup Republike Srpske.